Slušat ćemo neke divne, stare pesme, među njima i ponekad u osam. Ja vas pozivam da dođete na ovaj koncert koji je upriličen kao u čast svega ovoga i nadam se da ćemo to dobro moći da oglasimo kroz medije pa da naši građani zaista prisustvuju ovom lepom događaju. Koncert je besplatan i počinje u 8 sati. Dakle, ponekad u 8, u 8 sati u gradskoj većnici 18. marta.